Gospodine gradonačelniče, radi se o jednom problemu, ozbiljnom, kojem treba pristupati na veoma osjetljiv način, tražiti informacije iz izvora kako bi naši sugrađani dobili one detalje koji su jako bitni. Mi smo u tom smislu uputili zahtev komesarijatu. Oni su tačno razdvojili. Mi brinemo o migrantima koji su na četvrtom kilometru. Ovo ostalo treba da Ministarstvo unutrašnjih poslova. Od tuda nismo mogli da dobijemo informaciju, jer naprosto nisu je poslali, nisu dali. Danas sam ponovo poslao zahtev. E sad, ono što je jako bitno, treći je grad Pirot. U ovoj priči, grad Pirot je potpuno defanzivan, rekao bih, jer vi i na jedne i na druge ne možete da utičete osim da budemo dobri domaćini. Pa najpre da kažem da je grad Pirot opšte poznato pogranično mesto i da smo proteklih nekoliko godina i sada na toj migrantskoj ruti i da je zaista mnogo, mnogo migranata prošlo kroz nas grad i prolazi još uvek i da na svu sreću nije bilo nikakvih incidenata, da čak znam da naše stanovništvo sa nekom empatijom gleda na te ljude koji dolaze iz daleka, ali naravno najosnovnije i prvo pitanje jeste bezbednost svih nas i bezbednost naših ljudi i o tome naravno treba da se brinu u prvom redu organi reda, kako je i zakonska nadležnost. Ja znam da će pokušati neki da na kontu ovoga ubiru jeftine političke poene, što je najgore u ovom trenutku. Ne mi je incident se dogodio, nažalost, ne sa većim posledicama, na sreću, ali bi sada najgore bilo da mi preokrenemo svoje mišljenje o tim ljudima i da krenemo zaista da ih ne volimo, da uđemo u jedan problem ksenofobije, mržnje prema strancima, što zaista nije u psihi naših ljudi. Zato apelujem na organe reda, na policiju pre svega i na bezbednostnu informativnu agenciju, a to je njihov posao, da malo više povedu računa o migrantima koji nisu u četvrtom kilometru, odnosno koji se kreću po Keju, dolaze i prolaze kroz mnoga naša sela u centru grada. Oni mogu da se kreću, naravno Srbija je slobodna zemlja, ali treba da vodimo računa o bezbednosti i da štitimo lokalno stanovništvo, da nikako ne dođe do sličnih incidenata, jer mislim da bi eskalacija mogla da usledi vrlo brzo, neprijatno po bilo koju stranu. Dakle, pozivam na smirivanje strasti, pozivam političke i javne aktere da ne koriste ovu situaciju za ubiranje jeftinih političkih poena i mislim da je na potezu zaista onaj ko treba da bude na potezu, to je policija, organi reda i bezbednosna informativna agencija. Ja samo moram da dodam jednu stvar koja se tiče nas, medija. Ja sam jutros pročitao grdne naslove, haos u Pirotu, drama u Pirotu, noževi u kafiću, noževa u kafiću nije bilo, tuča je bila negde van, tako da te pravovremene informacije koje treba dobiti, ponovo se vraća na početak sa službenog mesta, jedino mogu da smanje tenziju, vi ste lepo rekli, građani su sad uplašeni, jer ti ljudi prolaze ovde, viđamo ih stalno. Tako da vi stanujete na Keju, viđate ih tamo pored Keja. Svi imaju pravo da žive ako uđu ovde. U delu Keja gde ja stanujem je po najviše migranata. Tako je. Kao i u mestu odakle dolazim, Poljska Žana. Ali zaista ti ljudi po meni nisu opasnost i ne treba da budu. Ovde je bio slučaj, čini mi se, sa organizatorima koji su počeli malo slobodni da se ponašaju i zbog toga pozivam bio i policiju da na tom slučaju malo više radi. Inače, danas i novine i portale privlače čitaoce... Ovo ne sme bude senzacija. Čitaoce privlače senzacionalističkim naslovima i, nažalost, smo svi svedoci toga da u naslovu i u tekstu samog članka prosto naslov i tekst nemaju često veze jedno sa drugim i ljudi kada pročitaju naslov privuku se, žele dalje da čitaju i, nažalost, takvo nam je novinarstvo i takva nam je medijska scena već podavno u mnogim medijima. Koriste se senzacionalizam, traži se, da tako pod navodnicima kažem, krv. Pogledajte vi, glavna tema je crna hronika, saobraćajne nesreće, poginuli ljudi, dakle,
nekako smo otišli u lošu stranu kada su mediji u pitanju, da tražimo senzacionalizam i tražimo loše vesti. Ovo jeste incident, ovo jeste nemio događaj, ali ne treba od toga praviti neku medijsku bombu ili postrekivati ljude da se loše odnose prema migrantima, nego treba biti miran, treba biti staložen, treba preduzeti sve i što se naše lične bezbednosti tiče, ali što se bezbednosti migranata tiče, da do bilo kakvih incidenata u nadaljem ne dolazi ni u kom slučaju, jer ni za jednu stranu to nije dobro. Problem je veoma složen. Konkretno pitanje, da li ćete preduzeti mere u smislu zvanične informacije vladi Srbije i ministarstvu našoj policijskoj upravi, jer je problem složen. Ti migranti koji su van naselja, oni dolaze ovde, ulaze bez dokumenata. Šta ako ih uhapse? Gde će ih proslediti? Dakle, ta komunikacija bi moralo da bude jasnija za sve. Mi smo i do sada kao lokalna samouprava bili otvoreni za sve institucije, i za BIU, i za policiju, i za migrantsku službu, odnosno komesarijat, da pomognemo šta je u našoj nadležnosti, ali naravno da svako treba da radi svoj posao. Ja sam se čuo sa akterima incidenta, odmah to jutro, da vidim da li su ljudi okej sa ljudima, da kažem, Piroćancima koji su u tome učestvovali, da čujem iz prve ruke šta se desilo. Hvala Bogu, oni su ok, bez težih povreda. I jedan migrant je povređen u bolnici. Pa to je normalno, kada se desio sukob, incident, onda to se izgubi kontrola i došlo je do fizičkog obračuna. Zbog toga i kažem da ni jednoj strani, ni nama, lokalnom stanovništvu, ni migrantima, ne ide u prilog bila kakva eskalacija ovog problema. I naravno da ću se obratiti policiji i na lokalnom nivou i ministarstvu, da ih zamolim, upozorim, da im kažem da jednostavno lokalno stanovništvo brine, da je zabrinuto, da se neprijatno osjeća kad prođete keom, imate 30, 40 ili 50 migranata na jednom mestu, da smo svesni da oni ljudi nisu krivi, ali treba ih uputiti u mesta kao što je prihvatni centar ili druga mesta, gde mogu da dobiju i čistu odeću i hranu i da ih upute dalje po njihovoj ruti prolaska kroz Srbiju.